smo Minecraft. Ovdje smo sa Firepantsom koji koristi Game Mode 1, a mi koristimo Survival. I evo, recite čao je t. I sada ćemo da idemo da kopamo. Uzeo sam... Čuti bre. Evo, ovdje već neko kopao i mi sad uzeo sam samo kramp ovaj od Irona. Zatrebat će mi za dijamant ako budemo našli, pošto ću teško da nađem Iron. A daj. I evo, sada kopamo, znači našli smo kamenje. I evo, sad ćemo, znači, da idemo napravimo kuću. A, Nikola, uzmi kamenje malo. Znači, vidi neko ostavio ovo. Ako se zove, stavit ćemo, napravit ćemo prvu kuću, brate. Ček da nađem negde. Pa ajde pod zemljom, može. Ček da uzim kramp. E, evo na polju. Od Irona! Od Irona! Nemam pojma. Imaš gdje da nađem drva jebota? Eto pravi kuću i ne samo nađem drva. Ide drvo seča da seče drva. Uj, do pičku matri, mogu sam padnem. Izvite, to psujem, ali... Ovo je bilo strašno. A rastica srpskog je najjača. Čuti će Ken ako vidi video. Šta bre, hotel bre? Šta... Sanja... Ufe, Firepants... Koji si majmo, što si ga kikovo jebate? E, sad imamo onaj plugin. Ne znam kako da pričam o Minecraftu, znači... Ček. Ček, samo da... Recimo, ako bude još jedan put kikovo, nekog ima da ga banem. Ne sme ti skine, ja ću ti stavim. Čekaj, evo nasikao sam drva, ali sad ću se tpa. Tpa ću se. E, nek nam traje video oko 15 minuta u stvari, toliko može, pa ću sljedeći, recimo, kad nabavimo drva i to. Evo, napravimo crafting drva. Imam. Može što laga ovako, evo, a da se snijem. Ček, napravim lopatu. Evo kamen, brate. To je to, evo. Pa, brate, neka, mrzi me. Posti svi da se najute, ima da jedu gole, znaš. Tamo kod spavna, ako ne znaš gdje je hotel. Šta sere, što je Marko, Mila... Šta Kenja, brate, to smo mi napravili, ko je siso. Daj, naseči drvo, jebote. Pa treba nam i drvo za... Jebi ga. Kako ti znaš sve to? Si vidio na YouTube-u, a? Pa da, i upadneš u lavu. Znaš, sam bio jedan put našao dijamanta i ja kao pii, ode u lavu, kurat. Joj, izvijete se psujem. Ja našao, brate, sve i ovi me odvali u tu pećinu i, brate, ladno čovjek mi uzeo to što sam našao. E, gdje mi je... Halo, alo, vidi ovo gore što napravio stoljko, brate, ima dijamanti, ovo. Gore, brate, naćiš ga, vidjet ćeš.
Dolina rude, nešto je nasro tako. Pu bre! Kome? O, ode brate ja. Pao sam. Znači dok se popneš ovdje da nađeš ove dijamante možemo da prokopamo dok loćiš. Ti kopaj, ja ću da uzim ovdje šta ima ako budimo nešto, evo ih. Pa ba... Bamika, pazi mene. A, ispade mi dijamant i uzmo, padnem ja, pa će ispadne sve. Pa vrati game od nula, igramo survival, alo. Pa ubiti njega, valjda, jači si valjda, mora se deren ko majmun je. Dijamantis. Dijamanti oko vrata. E, brate, sjebo sam se. Nisam gladan. Jo, dijamanti! E, imam jabuku, uzeo sam kad smo krenuli da igramo. Evo. Zlato! Zlato! Evo ga, moje zlato! Mora da ga uzimo... E! Na, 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 na! Mora nešto da uzim, brate, vidi koliko smo kopali... Evo ga, dobre! Ima i iron, uff! Ono gdje smo počeli onaka. Da, to sam ja počeo. E, napravi nam pećnicu. Imam jako koć. Aaaa! A? Ne treba, imam. Čekaj, imam ajde home. Nemam home. Šta je bre ovo? Uhu, već vamo, viš ti su naš. A, ovo što sam pravio u game od 1. Našao sam dijamantske blokove, još nešto, dođi vam. Ovo sam bio pravio, ali sam prestao. Decept. A šta će, sorry. Ajde. Kako da ga, šta treba da radim, da ga ispečem, šta? Kako ga pretvorim, svega ti? Aaaa, da, razumijem. Nešto, nisam ti lepo razumijem. Pa dobro, vrate, našli smo. Šta s game moda 2? Kome? Šta ruši, vrate? Punom server, 5 igrača, vrate. A šta vrate, nema veze, a 25 slotova sam kupio za džabu. A? Koja si vrate, jajara, ja nemam ništa vrate. Ja hoću sad samo za kramp i za delo. A ne, ti si uzao ono zlatno delo, a bolje ti je ovo dijamanta. Da, vrati. E, dosta, ajde dostavimo ovo, pa ćemo kad nam bude zatrebalo da odemo. Warp, divljina. Imam tamo u divljini, počet sam pravim pored, evo. Oooo, šta su, imamo, vrate, 63 dijamanata, ovo je... imam 64, ajde, uzimaj. Koliko će, imam po 50, imam 63. Znači imam 58, 63, 36, 64, 63. Ajde završimo ovdje epizod ovo prvo pa ćemo poslije opet. I to je bilo to ljudi, nadam se da vam se svidjelo, subscribe. Doviđena.